Gospodine Fabrici, šta biste vi izdvojili, koje dosadašnje rezultate u saradnji Evropske unije i Srbije biste izdvojili kada je u pitanju obrazovanje? Prvenstveno, hvala vam što ste me pozvali. Drago mi je da je ministar prosvete ovde, jer Srbija i Evropska unija odavno sarađuju, još od 2003. godine. Do sada je nekoliko stotina miliona evra donacija uloženo u sistem obrazovanja u Srbiji kako bi on bio napredniji i tehnološki napredni. U osnovi radimo na tri oblasti. Prva je da škole od obdaništa do univerziteta budu bezbednija mesta, bolja mesta, tehnološki naprednija mesta. Kad je reč o brojevima, kad je reč o opremanju i renoviranju tih ustanova, 50 predškolskih ustanova je renovirano, 300 osnovnih, 175 srednjih stručnih škola i 27 fakulteta. To je prva oblast na kojoj smo radili. Druga je mobilnost. Od uvek verujemo da i u Evropi i svuda da studenti i nastavnici trebaju da imaju priliku da se usavršavaju u različitim zemljama. Oko 10.000 nastavnika i studenta iz Srbije je otišlo da radi i studira u Evropi, a mnogi su došli u Srbiju. Treća je oblast politika. Tokom godina Srbija je sprovela brojne reforme. Mi smo doprineli da te reforme budu u skladu sa reformama Evropske unije i sigurno će ministar govoriti o reformi ispita mature, dualnog obrazovanja. Dakle, to su sveobuhvatne mere, jedna od najuspešnijih politika između Evropske unije i Srbije. Ministre, upravo je ambasador Fabrici spomenuo i reforme u obrazovanju i slušamo godinama kako je to prioritet raznoraznih ministarstava, odnosno ministara koji su bili na čelu ministarstva prosvete. Šta vi možete da kažete kao novi ministar? Šta je to što možemo da očekujemo kada je reforma obrazovanja u pitanju u narednom periodu? Pre svega, drago mi je da sam kod vas u studiju sa njegovom ekscelencijom, gospodinom Fabricijem. Smatram da je nastavak tog reformskog trenda i tog procesa koji je otpočet mnogo ranije krucijalan i ovim vanrednim okolnostima u kojima se nalazimo. Rekao bih da smo spremni da te reforme sprovedemo na način koji će korespondirati sa potrebama našeg i obrazovanja, naravno i vaspitanja i naučno-tehnološkog razvoja. Imamo s proleća očekujemo da profunkcioniše jedinstveni informacioni sistem prosvete koji će biti opredeljujući faktor za naše obrazovne politike. Digitalizacija je jedan od prioriteta, digitalno opismenjavanje dece od najranije dobi, dakle od prvog razreda, digitalni svet kao obavezni predmet je uveden. Završni ispit u osnovnoj školi će biti praktično digitalizovan, lista želja će biti u elektronskoj formi. Pomenuo je gospodin ambasador dualno obrazovanje kao jednu, rekao bih, važnu nit i konekciju između privrede i obrazovanja. Ono što nas svakako takođe očekuje, to je rad na strategiji razvoja obrazovanja i vaspitanja do 2027. godine, gde takođe imamo dragocenu pomoć Evropske unije. Podsjetiću da je Evropska unija od 2003. godine uložila bespovratnih sredstava u visinu 3 milijarde i 600 miliona eura u Srbiji, od toga 100 miliona za obrazovanje, 100 miliona za Erasmus projekte, 90 miliona za nauku, i to u velikoj meri govori o stepenu partnerstva i naravno odgovornosti i orijentacije i Evropske unije u pogledu upravo ove rečenice gde kažemo da je obrazovanje veoma značajno. Tako da u idućoj godini očekujemo nastavak ovih reformi, očekujemo promovisanje strategije razvoja obrazovanja i vaspitanja do 2027. koja će u sebi inkorporirati praktično sve one važne elemente koje ćemo sledstveno ovoj strategiji koja je važila do, odnosno važi do kraja ove godine, dakle sve pouke i sve ono što smo mogli da sagledamo iz nje da praktično primenimo i u sledećih 7 godina. Gospodine Fabrici, šta je ono što trenutno radite sa Ministarstvom prosvete i kako pandemija virusa korona utiče na to?
Sa trenutno završavamo trogodišnji projekat. Taj instrument je izuzetno nov. To je, dakle, sektorska budžetska podrška. Reč je o finansijskoj podršci od oko 13 miliona evra da se pomogne ministarstvu da sprovede reforme. Veoma smo zadovoljni rezultatom. Trenutno vidimo potrebu za digitalizacijom. Dakle, ona je sve očiglednija zbog COVID-a. Dakle, treba imati potrebne platforme da bi se učenici u ruralnim oblastima povezali. Mislim da je u ovom trenutku fokus na digitalizaciji. Ove nedelje ćemo sa ministrom potpisati novi projekat od 2 miliona evra koji smo osmislili sa UNICEF-om da učenicima iz predškolskog i predškolskih i osnovnih ustanova obezbedimo digitalne usluge. Dakle, dobit će tablete koje će moći da koriste. Sada treba da znamo da niko neće ostati bez sredstava, jer COVID stvara jaz u obrazovanju, naročito za učenike koji nemaju sve te digitalne veštine. Moramo da se uverimo da oni ne ostanu ostavljeni bez sredstava. Da, deo ovog projekta su i video snimci. U snimcima su se pojavili i naši poznati glumci Ivan Bosičić, Kalina Kovačević, mladi youtuber Andrija Jović. Da pogledamo sada Ivana Bosičića, koji nam je pre početka ove kampanje Obrazovanje važno poslao video poruku, da ga čujemo. Iskreno govoreći, bilo mi je veliko zadovoljstvo da budem deo ovog projekta. Osetio sam izvesnu dozu uzbuđenja, pre svega zato što kao profesionalni glumac sam želeo da ovo uradimo što bolje, a s druge strane, pedagogija je moja davnašnja želja i velika ljubav, tako to što mi je sad pripala uloga profesora mi je baš onako leglo. A i to je jedan od načina da se odužim za jedno dobro školovanje koje sam u životu imao. Svakako će najveći, najlepši utisak sa ovog snimanja ostati to što je jedan izuzetno talentovani mladi čovjek koji je s nama radio na ovom projektu rešio baš u toku ovog snimanja da upiše glumu. I samo sam se još jednom podsjetio, eto, kroz njegov primjer, zašto je bitno da neprestano poboljšavamo svoje obrazovanje, eto, da bi oni, mladi, imali jedno kvalitetno školovanje. Taj kvalitet im možda čak određuje i život. Obrazovanje je mnogo važno, zato što je znanje večno. Živjeli. 8 epizoda ovog mini serijala Obrazovanje važno emitovat će se od danas na našem drugom i trećem programu, kao i na portalu RTS Planeta, gde se inače emituje online škola. Kad smo kod online škole, ministar, da iskoristim vaše prisustvo, samo da vas pitam, da li će se nešto menjati narednih dana, nikad veći brojevi zaraženih i umrlih od koronavirusa, hoće li se prelaziti na online nastavu, neki gradovi su to već najavili. Pre svega, važno je razdvojiti ono što se dešava u obrazovnom sistemu od onoga što se, nažalost, događa u društvu i brojke svakako rastu. To naravno ne znači da ne rastu i brojke zaraženih među zaposlenima u prosveti, nažalost i među decom, ali te brojke po statistici su zaista, rekao bih, zanemarljive. Ali sistem ima jedan nivo do kog može da izdrži taj, da kažem, udar koji dolazi s polja, dakle ne iz obrazovnog sistema, jer obrazovni sistem nije mesto gde je transmisija virusa uopšte prisutna u tom visokom nivou. Krizni štab je, naročito zdravstveni deo kriznog štaba, je referentan za preporuke. Preporuke su učinjene na prethodnoj sednici kriznog štaba. Vlada će spram toga doneti adekvatne odluke. A što se tiče jedinica lokalne samouprave, gde se uvodi vanredna situacija, one su u obavezi da u skladu sa protokolima i pravilnikom obaveste nadležne školske uprave ukoliko žele da se prebace na online nastavu. Dakle, treba zanemariti ideju da se škole zatvaraju. Škole se ne zatvaraju. Može samo doći do prelaska na model online nastave. Dakle, zatraže saglasnost u školskoj upravi i ministarstvu tu saglasnost nakon provere može da da. Za sada, ali neće ceo sistem preći na online?
Ceo sistem naravno da neće preći na online, vidjet ćemo i sa kriznim štabom, pominje se ideja da se unificira praktično i usklade kalendari AP Vojvodine i ostatka Srbije u pogledu zimskog raspusta. Jedna od ideja da to bude od 21. decembra do 20. januara kako bi pokrili praktično sve praznike, novogodišnje, katolički Božić, pravoslavni Božić i tako dalje, i mnoge slave, ali to ćemo svakako ovih dana znati, možda ćemo već i danas tu preporuku kriznog štaba sagledati i videti od kog momenta bi eventualno mogli da opredelimo prelazak na online nastavu za učenike starijih razreda osnovnih škola, dakle od petog do osmog, i naravno učenike srednjih škola, jer u srednjim školama već jednu idu praktično po smenski, jedne nedelje online, jedne nedelje konvencionalnim putem, i naravno to se to dotiče i fakulteta. Što se tiče obdaništa i dece od prvog do četvrtog razreda, ne smemo zaboraviti da ta deca moraju da imaju nekoga ukoliko odu na online, pređu na online model nastave, da neko mora da ih čuva. Tako da i o tome treba... Očekujemo vas ponovo u našem programu kada budemo imali više informacija.